Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu testiramo jedan pirotehnički proizvod. Zanimljiva stvar jedna koju smo već testirali prošle ili godine, beše, čini mi se, jebem liga. Inače, to je pirotop. To je, ljudi, kao neki, da kažem, vatromet. Ne vatromet, nego, znači, kao rimske sveće što rade. E, ovo je to isto, samo što na drugi princip radi. To je efekat za noću, da kažem. Mi smo ga noću već testirali, ali, brate, meni mnogo to moćno izgleda i mnogo moćno funkcioniše, da bi ja to voleo testiram preko dana. Da vidimo tačno, znači, imamo dve kamere smo poneli, znači, da se lepo zoomira, da se vidi šta, kako tačno izleti to. Pošto mnogo je moćno, pogledaj ovo. Čekaj, u kutiju da bacim. Pogledajte, ljudi, kako to funkcioniše. Znači, imate... Dobro, mi smo, da bi sve spakovali u jedno, pošto smo dva komada imali, sad to mora da povadimo odavde. Ajde, ću uvadim posle, nema veze. Neće izlazi. Vidiš, to ti je taj neki lancer. Znači, to ti staviš ga na zemlju, pravo stoji. I sad imaš ovi šelovi. Znači, to ti je mini šel onaj. Znači, sigurno ste gledali na ono kad stave u isto ovak voz, samo što kao bure dođe. I roknu šelo, brate, mnogo je, pola metara, brate, ono, prečnik. To kad grune gore, brate, znači, zvoni cela država. To ti je, brate, ono, vatrome to u kinu tamo rade, nenormalno. Tako da, i... Imamo tako nešto ovdje minijaturno i sad ćemo da testiramo da vidimo tačno kako će da izleti. Znači, bukvalno ono, spustiš, brate, sad preko dana sve će se vidi. Nebo je perfektno, ima ga samo jedno avionče, ali ono, baš je lepo da se vidi sve. Kako gore kad se bude raspoštalo. Doduše, neće se vidi boja, ali ako hoćete ljudi da vidite efekat noću, to je ono, za kad je namenjeno ovo da se testira, kucajte na YouTube Pirotop Truffles. I ovo mu izlazi prvi naš klip, će vidite moju glavuđu i ovo će vidite sliku, će provalite sigurno. Oko 150.000 pregleda mislim da ima sad. Odite ljudi, pogledajte to ovako, da vidite kako, obavezno u stvari pogledajte, da vidite kako roka noću, ali je mnogo lep vatromet, nije sad neki jebemliga efekat, ono baš. Pazi, kad ga uporediš sa običan vatromet, pošto obični vatromet je najveći oni rimske sveće, oni su manje veličine od ovoga. E, a ovde, ovo ti je mnogo veliko. Ja sam mislio da će mnogo luđi efekat da bude nego što obična rimska sveća može, da kažem, i ona najveća. Pošto ovo mi ovo delo je mnogo ozbiljnije. Ali nije baš toliko kao što sam očekivao, ali brate, lepo je, nije loše. Ovdje ima neka uputstva nešto fiksirati, znači na tvrdu podlogu, glatka neka površina, nešto na veliko prostranstvo, znači upaliti fitilj i žurno se udaljiti na sigurnosnu udaljenost. Dobro, znači to treba se zapali. Ovdje negdje vidio 50 metara treba se bega, dobro. Odmotati fitilj od rakete. To je ovo raketa, da. Udaljenost od ljudi, kuća, životinja, vozila, 50 metra. Dobro, ovdje niti ima vozila, niti ima životinje, niti ima ljudi, osim nas, mene i kameru. I koje još jedno piše? Kuća, vidite li kuću negdje? Nema. To je to, znači, poštujemo sva pravila, ljudi. To je to, znači sad bezbedno rokamo. To je, znači, poštujemo pravila firme. Idemo ljudi da postavimo mašineriju ovu za lansiranje. Inače, ja ga zovem Lancer, ali ne znam kako se zove sad jebem li ga. Baš me zanima kako će da izgleda kad se lansira od zemlju, ali ovdje mislim da je nešto ono najravnije, da kažem. Evo ga. Nije, mislim, treba da bude tvrdo, ali ono, ovo dođe malo i ono, malo je mokro, ali ja mislim da ne može da sad da propadne u zemlju nešto. Čak može i dobro da se zalepi za ovo što je ovdje kao ljigavo dođe. Sad ću ga kopne malo da ga poravnem. Su ove nove patike. Nove je bile pre 4 godine. Dobro, nije, u stvari, ne znam, možda ima 4. E, to je to. To je to, ljudi. Znači, ono, pravo stoji koliko ja mogu da ocenim. Malo sam kupnuo, znači ono ko sam ga poravnao. E, sad šta mi radimo? Evo je sad, evo ga ovaj zemancija. Znači, ovo sad treba da otkačimo. U stvari, ne. Ovako. To treba uradimo. I samo ga treba spustimo u rupu. I onda fitilj ostaje. Ali ovo nešto neće da ulazi kako treba. Gledaj, neće ulazi kako treba. Šta ti je, bre? Brate, ovo nešto nije u redu. Ali ne sme ovo da se dešava, će se zaglavit, će roknu njega, brate, i onda je ludilo. A što sad ovo, šta se dešava? Sad ću uzmem ovaj drugi lancer, možda se razlikuju, jebate. Ali on pun, ej, jebi ga sad.
Gle ovi manji. Pogledaj koliko manje ovo ljudi. Pa vidim ja da mi nešto nije. Da. Ovi manji su za ovaj. A ovo je vega veći ovaj. Znači ovaj je za, a? More nije. Čekaj, ovaj ću uzmem u plavi, ono će mi se čini da je malo veći od ovih ostali. Sad ćemo kako će klizan unutra. To je to. Malo ima loft. Ali mislim da je to to. Ništa, sad ću ovo da postavimo ovdje i palimo. Znači palimo i begamo, ima 50 metra. Pa će vidimo šta će se desi. Da ne možeš da uđe ovo, nemoj da gurate na silu ljudi, nikako. Jer ako gurneš malo na silu, ono neće moći izaći posle. Ti gurneš na silu, teško padne, ti zapališ, ona izgori. I umjesto da izleti ona, neće izleti, nego puca tu gdje je. Neće, nego tu puca na zemlju. E, to je mnogo zajebano, zato nemoj to da radite. Znači bolje bacite jedno ovo jebige. Kuglicu jednu, znači nađite neko koje upada dobro. I to je to, i onda nemate problem. Ništa, krećemo, sad ću postavimo drugu kameru i palimo ovo da vidimo kako će to da izgleda, brate, kako će roknuti to, baš me zanima. Ljudi, palimo! Rokam! Ljudi, jako dobra stvar, ej. A nisam stigao da se okrenem, da vidim koliko je. Samo sam čuo, vate, buh. Ništa, rokamo opet. Ali sad moram nađem odgovarajuće ponovo. Pun mi je džep s ovim šelovima. Ali ne znam koji je manji, koji je veći. Ovaj izgleda da je dobar. Ali mnogo zajebano paljenje, ljudi. Ne mrdaj bre. Opet rokam! Lej! Crveno, brate. Ladno se vidi kako leti, brate. Vidi se kako leti, brate. Gledaj koliko je dobro. Daj još jedno, mora još jedno roknemo. Jebo to, sve dan se vidi boja. Eno ga papirče jedno letine, ali ne možda ga vidite. Evo ljudi, jedno žuto sad roknemo. U stvari, ja ne znam koje su bile ove boje preho. Crvene li beše? Evo još jedno. Žuto rokamo. Da vidimo šta će bude. Verovatno će žuto gore bude na nebo. Sad ćemo. Rokam! Sigurno ljudi je bilo žuto, zato se ne vidi. Evo padaju delići. Dosta je za rokanje. Tri komada smo izdruskali. Tako da ono, ali baš je moćno. Ljudi, danju je dobro, ej. Znači nisam verovao. Ja sam mislio ništa neće se vidi. Ali ste vidjeli koliko je to moćno i koliko lepo pukne ovdje kad izlazi. Znači bukvalno unutra se napravi jedna mala eksplozija koja izbaci ovaj šel gore. Znači napravi se eksplozija koja napravi potisak. Isto kao u motoru klipovi. Napravi se eksplozija i gurne klip na dole. Ovdje je isto kao otiko, dođe isto kao klip. Među one stubline. One. Pukne dole eksplozija i sad izbaci ga na gore. Ta snaga ga gurne. I tako automatski zapaljeno zbog fitilja, znači zapali se ta prva petarda, mala koja izbaci šel gore, pa onda druga petarda koja je unutra u šelu i te boje šta već ima efekti i to znači prvo pukne dnom i onda leti, isprogramirano je posle koliko vreme i onda pukne gore i napravi efekt. Mnogo je bolji efekt noću, to možete da vidite kako sam rekao malo pre, znači kucite u pretragu na YouTube, Pirotop, True False, i će vidite brate tamo ima. Isto smo testirali prošle godine, to sam pričao opet, da ne pričam ponovno. Ovdje te pogledajte, sad vi znači vidjeli ste šta se to dešava preko dan, a vidite šta se dešava preko noći, to je kad kroka noću, znači sve imate na taj test i na ovaj test.
I to je bilo to, ljudi, hvala što ste gledali, subscribe-ujte se na kanal, lajkujte video, zapratite nas na Instagram i vidimo se u narednom klipu. I ćao!